Šta biste uradili u slučaju da vas kolega na poslu ili direktor ucenjuje, ponižava, špijunira, ismeva ili ignoriše, ili pak svojim ponašanjem ugrožava vaš ugled, čast i dostojanstvo? Ne znam kako bi reagovao, nisam imao tu priliku dok sam radio. Mi muškarci, šta ja znam, nekako to drugčije podnosimo nego žensko. Najbolje prijaviti i to je to. Prvo bi se verovatno požalila kolegama, pa bismo zajedno smislili nešto šta ćemo da uradimo. Verovatno bih dala otkaz i to je to, prijavila verovatno policiji. Trebalo bi prijaviti, ali sada... Kome? Ne znam, nekome. Ja sam stekla penziju i kažem, toga nije bilo. Gotovo na svakom ćošku može se čuti kako zaposleni u svojim firmama trpe neku vrstu zlostavljanja. Zakon o sprečavanju zlostavljanja na radu iz 2007. godine štiti žrtve mobinga na radnom mestu, ali takvih slučajeva u praksi gotovo i da nema. Šta je razlog tome? Moje lično uverenje jeste da se zaposleni ne odlučuju na pokretanje sudskih postupaka, čak ne ni na postupke posredovanja, prosto iz straha, plašeći se da ne izgube radno mesto koje imaju, to je osnovni razlog. Onda smatram da je saradnja sa drugim zaposlenima u smislu obezbeđenja, svedočenja, pružanja dokaza u takvim postupcima vrlo loša, jer se opet ljudi boje za svoja radna mesta. Žrtve mobinga najčešće su osobe koje se izdvajaju po načinu mišljenja i logici razmišljanja. Najbolji i najobrazovaniji pojedinci koji za kolege predstavljaju opasnost ili konkurenciju, odnosno zaposleni pred penzijom ili mladi koji tek počinju da rade. U situaciji kada zlostavljanje vrši drugi zaposleni, zakonodavac je predvideo mogućnost posredovanja, što znači da zaposleni koji se osjeća žrtvom zlostavljanja pokreće postupak pismeni zahtev za pokretanje postupka posredovanja. On to isto može da uradi i u slučaju kada je u pitanju odgovorno lice, ali ne mora u tom slučaju raditi tako, nego se može obratiti direktno sudu. Važno je napraviti razliku između mobinga i krivičnih dela, pa tako ne možeš tužiti kolegu ili šefa za zlostavljanje na poslu, za nanošenje lakih ili teških telesnih povreda ili silovanje, jer se u tom slučaju radi o krivičnom delu, te je neophodno slučaj prijaviti policiji.